Dobro večer, ja sam Milan Kođo, vi pratite Otvoreni ekran televizije Kanal 9. U izbornom setu zakona koji je nedavno usvojen u Narodnoj skupštini precizirana su nova pravila u izveštavanju medija tokom kampanje. Osim što su prvi put medijsku tišinu morale da poštuju internet stranice i portali, neke promjene odnose se i na tradicionalne elektronske medije i štampu. Javni medijski servisi imali su ovaj put obavezu da izveštavaju prema uputstvu regulatornog tela za elektronske medije, dok je za druge važila preporuka REM-a. Izveštavanje i rad medija tokom kampanje uvek budu predmet različitih analiza i večeras podvlačimo crtu. Ispod urađenog komentarisat ćemo kako su novinarske redakcije radile svoj posao, koliko su se profesionalno odnosile prema publici, kako su se ponašali učesnici procesa. Da li su građani informisani pravilno da bi na osnovu svega što su čuli i videli u medijima mogli doneti odluku koja je najbolja za njih? O tome i drugim temama razgovaram sa profesorkom novinarstva u penziji i predsjednicom Upravnog odbora Novosadske novinarske škole Dubravkom Valić-Nedeljković. Dobroveče, hvala što ste ovde. Dobroveče. Evo, zašto je važno da javnost bude pravovremeno i objektivno informisana uopšte, a posebno tokom kampanje i kako su mediji u Srbiji ispunili svoj zadatak ovaj put? Najpre bih htela da vas podsjetim na jednu, kako ga kažem, istorijsku rečenicu Norberta Winera, koji je bio tvorac kibernetike kao nove nauke još sredinom prošlog veka. On je tada izneo svoj stav, u stvari, koji, ja mislim, važeći ne samo dan danas, već je sveopšte prihvaćen, a to je da je samo informisan čovek delatan. Znači, ako vi nemate informaciju, vi u stvari ne možete da projektujete način na koji ćete vi odgovoriti izazovima svakodnevice u kojoj živite. I to od najmanjih stvari. Ne znate hoće biti struje, vode, ne možete se organizujete. Ne znate koliko će autobusa gradska saobraćajno preduzeće izbaciti na ulice, ne znate koliko rano treba da krenete na posao i tako dalje. Pa do ključnih principa demokratije, kao što su izbori, predizborna kampanja, referendum i tako dalje. Dakle, to su događaji koje je jako važno posvestiti građanima i građankama, da im od toga zavisi njihovo svakodnevno delovanje i orijentacija u svetu u kojem žive. Zato je predizborna kampanja tako važna, zato se insistira na uslovima u kojima će se ona odvijati i imajući u vidu da u stvari većinu budžeta slobodnog vremena koje mi imamo svaki dan, mi u stvari opredeljujemo prema medijima. Nekada je to bilo drugačija alokacija, to je raspodela tog budžeta. Danas je to u stvari okrenuto prema medijima, ako smatramo da su i digitalni mediji, odnosno računari, takođe mediji, da je mobilni telefon takođe mediji i ovi već tradicionalni mediji kao što je televizija Kanal 9 na kojem smo danas. Delatnost medija uređena je odgovarajućim zakonima i poseban deo odnosi se na izveštavanje tokom predizborne kampanje. Evo, kako komentarišete pomenute zakonske promjene koje su se desile uoči samih izbora? Ključ je u primjeni, a ne u donošenju odredbi. Naša regulativa uopšte nije loša. Naša regulativa je na kraju krajeva vrlo standardizowana u odnosu na taj famozni acquis communautaire koji Evropska unija stavlja kao standard svima onima koji sebe smatraju demokratskim zemljama, a posebno onim zemljama koje jednog dana trebaju da budu članice Evropske zajednice. Tako da tu zakone ne treba naše komentarisati. Oni su već davno prokomentarisani u Briselu. Mislim, to je, kako da kažem, procedura. Znači, vi imate neki nacrt, pa taj nacrt krene po ministarstvima, svako tu mora da doda i tako dalje, koji su vezani za taj zakon, pa ide u odbore, pa ide ovamo onamo, pa onda ide u Brisel da oni to malo vide kako je, pa stave neke primedbe, pa eventualno čak ode do one famozne venecijanske komisije, pa se vrati nazad, pa se to malo dopravi, i onda ide u skupštinsku proceduru. Dakle, tu mi nemamo šta puno da pričamo, ali imamo da pričamo o implementaciji.
To je naša tema večeras, barem ja to tako shvatam. I šta smo onda sad uradili? Da li je ovo sad malo više fair nego ono što smo imali za izbore 2020. ili... Znate šta, Novosadska novinarska škola od 1996. godine, dakle od svog osnivanja, prati, monitoruje kako hoćete, sve predizborne kampanje u medijima. Nekada je taj, kako da kažem, naš monitorik opsežniji, nekada je fokusiraniji. Evo, ove godine smo odlučili da pratimo predizborni blok i malo funkcionerske kampanje na RTS-u i RTV-u, ali naš fokus je na društvenim mrežama. Dakle, kako su ključni akteri ove kampanje punili svoje društvene mreže određenim porukama, šta te poruke su govorile eksplicitno, šta implicitno, dakle šta su otvoreno govorile, šta su imale kao skrivenu u stvari temu ili odnos ili preporuku biračima. Ja bih... I do kakvih rezultata ste došli? Zapravo, šta je od toga sada već analizirano da može da se predstavi gledaocima? Ovo što smo mi sada radili je stvarno jedno vrlo novo istraživanje po jednoj vrlo novoj metodologiji i mi ćemo tek negde krajem sedmice imati zaista prve rezultate, ali evo ja sam za vas, za večeras, donela rezultate predizbornog bloka Javnog servisa Vojvodine. Javni servisi su ključni u predizbornim kampanjama. Zašto? Zato što po definiciji javni servis su osnovali građani i građanke, javni servis plaćaju građani, da izdržavaju ga građani i građanke i javni servis kroz istraživače i istraživačice treba da kontrolišu šta taj javni servis koji u njihovom vlasništvu radi i na koji način. Zato je bilo jako bitno, evo posebno vi ste lokalna televizija Novosadska, da mi malo prokomentarišemo kako je RTV to radio. Istovremeno smo pratili, ali onako observacijski, od 18.30 do 20.30 sve informativne emisije koje su u to vreme na nacionalnim kanalima televizijskim bili u Srbiji. Tek da imamo komparativno šta se dešava u odnosu na ovo što smo baš monitorovali, dakle imali kategorije, varijable i tako dalje. Je li ima nekih specifičnosti koje upadaju u oko? Moj generalni zaključak jeste da za ovih 25 godina novinari i novinarke nisu naučili da prate predizbornu kampanju. Ili je uređivačka politika na svim televizijama takva da se kampanja radi u korist partija i lista i kandidata, a ne u korist birača i javnosti. A pre svega, javni servis mora da radi u javnom interesu, a ne u interesu političkih aktera u predizbornoj kampanji. Šta to znači? Jeste da vi sad, kad svi su, većina ovih koji će danas, ovih dana izaći sa rezultatima svojih monitoringa, pratit će koliko je koji kandidat ili kandidatkinja dobilo sekundi, koliko ih se pojavilo u kom delu programa, je li bilo ove funkcionerske kampanje ili nije. I to je ono što kvantitativno može i da se izbroji. Kako da vam kažem? To nije relevantan rezultat. Ja smatram. Možda nisam u pravu. Jeste jedan od mogućih rezultata. Za mene bi bilo mnogo relevantnije medijska inicijativa. Dakle, da novinari i novinarke analiziraju učesnike, emituju, ako su televizije u pitanju, ozbiljne analitičke portrete političara koji su na listama, da vidimo šta su oni radili u prošlosti, koji su im bili zalaganja, koji su im bili potezi, kako su se selili iz stranaka u stranke, da li su bili u vlasti, koji im je bio učinak, ili su bili u opoziciji, koji im je bio učinak, šta oni zaista nude auditorijumu. Nijedna medijska inicijativa nije emitovana. Slovom, niti jedna. Televizije su se jako ovog puta trudile da izračunaju sekunde koliko će aktera biti prisutno i dobro, zaista je bila prisutna opozicija. Ali kad vi pogledate ono što se zove novinarski žanrovi, znate, pa da li je vest, izvešta i tako dalje,
izjave. Izjave nisu novinarski žanrovi, molim vas. Izjava i saopštenje, to je jedno te isto. To nema veze sa novinarskim žanrom. To je staviš mikrofon ili sečeš sa nekog velikog događaja 20-30 sekundi i to je to. To nema nikakve veze sa novinarstvom. To nema zaista nikakve veze sa predizbornom kampanjom. Ja sam možda sada malo oštra, ali i primetilo se recimo da je jako malo čak bilo i onih priloga koje su novinari montirali, da je moglo se pretpostaviti, ako to nigde nije pisalo, da su u stvari timovi koji su, ili agencije koje su marketinški pratile i podržavale kampanju ili kreirale kampanju određenih lista, da su one slale medijima. Videlo se po montaži, to smo mogli postaviti. Tako je, slale su one medijima što treba da objave. Ja pripadam onoj tradicionalnoj teorijskom okviru, onom tradicionalnom teorijskom okviru, koji kaže da mediji moraju da emituju ono što novinari i novinarke tog medija pripreme. I tačka. Postavljanje teme u određeni kontekst, odnosno sagovornika i obraćanja, ništa. Nula. Toga je bilo zaista nula. Nije bilo uopšte, pazite, ja govorim samo o centralnim informativnim emisijama. Ja ne govorim o onim emisijama debate ili onim emisijama intervjua jedan na jedan. Toga je ovog puta, ispratila sam i to, da. Toga je zaista bilo puno. Novinari su se lepo spremali za te dijaloge. Nisu bila, ono što bi rekli, nameštena pitanja, već se videlo da su tu bilo i zaista onako izazovnih pitanja koja se očekuju i tako dalje. Sad se vraćam na centralne informativne emisije. Znači, neku debatu ili intervju sa nekim kandidatom ili kandidatkom će auditorijum ispratiti tako što će svoj daljinski pritisnuti ili neće pritisnuti na to mesto. Ali mi treba da i uvek imamo u vidu da ono što se emituje u centralnim informativnim emisijama jeste ono što, na primer, kad je RTS u pitanju, gotovo 3 miliona osoba u Srbiji gleda svaki dan. Znači, to je relevantno. Ili neko, znači, ne baš ga ne interesuje predizborna kampanja, ali ga interesuju vesti. Pa će onda ostati na vestima i pogledati taj deo kampanje, iako mu to možda trenutno smatra da mu nije važno. Ali neće možda otići na emisiju debate, neće otići recimo na pravi ugao Radio i televizije Vojvodine. Ili na druge dijaloške emisije, tako, ili na druge televizije ili Fokus, i ostalo. Ili, tako je, B92. Znači, to su već specijalizovane emisije koje traže pažnju određenog auditorijuma. I taj auditorijum je otičan. I pažnju malo duže vremena nego tako što je. Traje dnevnik. E, a dnevnik gledaju svi. Znači, važno je da u dnevniku bude analitičkih tekstova, medijske inicijative, kako da kažem, objašnjavanja kontekstualnog izbora, tema, društveno-političkog trenutka, odgovora svojim programima različitih lista na taj trenutak. Teme i poruke koje su plasirane tokom trajanja kampanje su malo drugačije od nekih prethodnih godina. Neke od njih su se same nametnule, neke su nametnuli političari, neke mediji. Ekološke i teme koje se odnose na zaštitu životne sredine nekako su ovaj put izbile u sami vrh. Nažalost, rat u Ukrajini, teme iz sveta, kriza sa energentima, i to je sa druge strane uzelo prostora. Spoljni odnosi više, unutrašnji odnosi manje, Kosovo u drugom planu potpuno. Jesu li prioriteti ispoštovani? Da li je ovakav raspored tema bio očekivan? Ja, vi znate, ja bavim analizom diskursa. Dakle, ja se bavim, jedna od mojih polja istraživanja su kako mi koristimo jezik. Treba, naravno, istaći i podsjetiti, u stvari, da je nama novinarima, ja sebi isto smatram novinarkom, ja sam dugo radila kao radijska novinarka u informativnom programu, nama novinarima je alatka jezik. I meni je bilo jako, kao i političarima na kraju kraja, meni je bilo jako zanimljiv diskurs, odnosno jezički izbori u ovoj kampanji.
oni su bili, bar i to ja se samo baziram na onome što je emitovano. Dakle, ne ulazim u to šta je bilo u obilasku cele Srbije, šta je bilo na konvencijama i tako dalje. Ja sad govorim šta su mediji preneli u centralnim informativnim emisijama. Znači, nikada niste, ja nisam naišla za mesec dana, dakle, od 3. marta od 3. marta do 3. aprila je bio monitoring, koliko je trajala i kampanja. I ja sada gledam šta su bili, recimo, objekti subjekata koji su govorili. Znači, objekti su bili mi, oni, mladi, privrednici, pošteni ljudi, najgori ljudi, naša deca, Vojvođani, građani, Romkinje, prosvetni radnici, mali čovek. To su bili objekti. Najbolji sinovi, nacionalne manjine, osobe sa invaliditetom, naši lekari, naše sestre. Razumete vi koji je... To je onako, kako da vam kažem, jedan umiven, fini korpus osoba koji žive tu pored nas kao naši susedi. I koji su obično u nekom drugom periodu malo i zapostavljene, a ovde i kako dolaze do izražaja. Jedan puta je bilo, recimo, oni koji su nezakonito se obogatili ili svi oni koji su pljačkali. Jedan puta za mesec dana. Bratija jedan puta. Hoću da kažem, ali je zato u vrlo pozitivnom kontekstu bio Putin, Rusi i mi braća, srpski brat i ruski brat, i taj tako, kako da kažem, populistički diskurs. Nigde nije, recimo, za tih mesec dana, dakle, tako ih nazovimo, opozicionari nikada nisu direktno targetirali bilo koga iz vlasti koja je do juče bila u Skupštini. Nijedna afera nije spomenuta. Pazite, Jovanjica, Krušik, ništa. Belivuk, ubistva, napadi, ništa. Uopšte, u ovome što je emitovano, ništa od toga. Recimo, meni je bilo, mnogi su se koristili onim, onako što mi kažemo, mantrama, znate, onim lepim rečima koji su aktivističke, koji su, mi to kažemo, apelativni, ništa se nije postiglo. Ništa, to sam htjela da vam kažem. Kakav je bio diskurs, takvi su i rezultati izbora. Taj apelativni, mi svi zajedno, mi možemo sve, ajmo skupa, kako da kažem, te emotivne budilice za izlazak na izbore su uspele, zato što ste imali zaista lep odaziv građana i građanki koji su razumeli da treba da koriste svoje pravo pre svega i mogućnost da nešto kažu, ako su želi da kažu. Ali je meni nedostajalo konkretnog. Vlast se hvalila prošlošću, dakle, kilometri, fabrike, mladi, nova radna mesta, nove bolnice i tako dalje. Naravno da opozicija nije mogla time da se hvali, ali istovremeno opozicija nije možda iskoristila dovoljno, barem u ovome što je emitovano. Možda je bilo na terenu reči o tome, ali to televizijski gledalci nisu videli. Ja moram na tome da insistiram. Znači, nije se iskoristilo da se kažu konkretni podaci, recimo koliko čega nekad, sad, u buduće, šanse, kontekst zemlje u kojem smo i tako dalje i tako dalje. Ja sam pokušao sa više sagovornika tokom predizbornog programa u sklopu ovih emisija u Otvorenom ekranu da dođem do nekih konkretnih odgovora u smislu šta ih programski razlikuje jedne od drugih. Šta je ono konkretno što bi značilo ljudima kao uverenje da mogu za nekog da glasaju? U tom smislu, da li je dobro iskomunicirano između glasačkog tela i... Ne, ne.
Nije. Novinari nisu uradili svoj posao definitivno i glasači su mogli da se odluče samo prema tome kojim je, ja sam sad jako oštra, ja verujem da se mnogi neće složiti sa mnom, ali glasači su mogli da odluče samo po tome kojim se onako više sviđa, kojim je šarmantniji, kojim lepše poruke šalje i takvi su i rezultati. Ono što je iznenađenje ove kampanje i što se može smatrati dobrom praksom, to je prvi put veliko učešće direktno citiranih kandidatkinja u predizbornoj kampanji, u programu izbori 2022. Imali smo i tri predsjedničke kandidatkinje. Kinje smo imali, tako je, one su vukle jako puno, ali bilo je i drugih osoba koje su bile sa lista prosto i podupirale kampanju, recimo koalicija Vojvođani je imala puno žena koje su govorile, kako da kažem, vrlo dobro pripremljene kratke segmente o tome za šta će se zalagati ako uđe u Skupštinu ova koalicija. Vidite da je ona osvojila svoje mesto u parlamentu. Jel' i niko se nije nadao, jel? Ali žela bih da vam kažem da je na RTV Vojvodina u tom izbornom bloku, znači u samo izbornom bloku, 100 puta bile citirane žene. 100 puta u mesec dana. To nikad nije bilo, verujte, u kampanji. I te žene nisu kao u ranijim kampanjama hvalile prvu osobu na listi. Ranije je to bila njihova uloga. Da hvale onoga ko je nosilac liste. Šta su govorile? One su sada govorile stavove i zalagale se za ono za što se njihova lista zalaže. I to je bilo u stvari, to je za mene pravi prodor u ovoj kampanji. Ono što bih ja izdvojila kao nešto što je konačno pronađeno kao model bolje prakse. Da li očekujete da će se tako postaviti i one koje postanu nositeljke određenih funkcija? Mi imamo i predsjednicu vlade i ministarke, to jeste imali smo u prethodnom sastavu. Znate šta, do sada, koliko sam ja pratila, sad možda mi je nešto promaklo, nemojte mi zameriti, nijedna ministarka ili članica parlamenta se nije otvoreno na televiziji. Dakle, ja znam da je postojala ta parlamentarna ženska mreža, da je postojala ženska vlada kao jedan vanparlamentarni ženski politički angažman i tako dalje, ali su one bile potpuno nevidljive. To je problem. Bile su vidljive ministarke koje su govorile o svojim resorima. Nešto malo je bilo. Ali tu smo imali primjetno, ako se govori o nasilju nad ženama u društvu, onda se recimo jedan od aktera ističe sigurno kao učinilac nasilja, a drugi koji je pripadnik partije recimo se ne osuđuje javno. Rekla bih više da je ta rodna pitanja su bila manifestativnog tipa. Dakle, kada je dan nasilja u porodici, onda će se o tome govoriti. Kada je 8. marta, o tome će se govoriti i tako dalje. Ali to nije tema. Kod nas rodna ravnopravnost nije tema u društvu uopšte. Osim kad kad je to nasilje, pa da, ali imali smo i letos najavu izmene zakona, seta zakona, ako se sećate. Da, naravno da se sećam. Ali je to opet prošlo potpuno mlako, kako da vam kažem. Opet nije bilo medijske inicijative, sada se o tome ozbiljno na analitičan način izveštava. A rodna ravnopravnost u kampanji nije bila... Bila je za 8. mart, izvinite, moram da kažem, bila je za 8. mart, ali je tada je bio, ja ne znam, da li, ja kažem, naši političari i političarke imaju savjetnike za jezik, mislim, kojim govore, ili su oni svi samouki, ali opet se ponavljala ona rečenica naše dame. Još od profesorke Senke Savić, sećate se, koja je napravila onaj izvanredni kodeks načina na koji treba mediji da oslovljavaju žene u
upotrebi, je li, kada se javno obraća. I još tada je ona, kako da kažem, insistirala na tome da u našem jeziku dama nema istu konotaciju kao lady u engleskom. Kod nas dama ima više, kako da kažem, negativnu konotaciju nego pozitivnu konotaciju, sad da ja baš ne budem vrlo eksplicitna. A i da ne širimo. Da ne širimo demu. Ali, dakle, nisu mogli da se odlepe od tih nekih, kako da kažem, šablona, kada su bile žene u pitanju, pa su onda delili cveće po trgovima i sve takve neke stvari. Ali niko na taj dan, zaboravili su i kandidati koji su govorili o ravnopravnosti rodno, jeli? Zaboravili su šta je 8. mart, da to nisu materice, nego da je to dan kada su žene bukvalno svojim životima se borile za žensku ravnopravnost. Ja sam onda očekivala od kandidata da ne čestitaju ovako 8. marti, ne kažu naše dame i tako dalje, nego da govore o rodnoj politici svojih lista i partija. Toliko bi bar trebalo, jel? Pa to bi za mene bilo, kako da vam kažem, dobar povod. Vratio se dijalogu, studio i to organizovano su negde i sučeljavanja, gostovanja opozicionih stranaka tamo gde nisu pozivani godinama. Da li je sad prema vašem mišljenju to bilo na nivou pokušaja, forme radi ili je imalo nekog smisla? Te debate su pokazale nešto što mi zaista koji se bavimo javnim govorom, jezičkom upotrebom i tako dalje, znači pragmatičkom lingvistikom i takve smo orijentacije. Mi davno govorimo da, nažalost, ovde na ovim našim prostorima ono što je uvrežena rečenica jeste da mi nemamo kulturu javnog govora i javne reči i meni je jako drago što su neki kandidati na ovim izborima upravo to iznosili kao nešto što bi oni uveli u parlamentarnu retoriku, a to je poštovanje javne reči. Dakle, da ne možeš baš svuda svašta da govoriš šta ti padne na pamet. Debate su pokazale da mi ne znamo da debatujemo. Evo, ja ću iskoristiti neka moja saznanja, pa ću podsjetiti da ste vi bili moj student, vrlo uspešan, i sećate se, na Filozofskom fakultetu odseku za medije na 4. godini smo imali izborni predmet koji se zvao debata. I mi smo tu učili naše studente i studentkinje da savladaju formu debate, takozvanu debatu formata Karl Popper. Zato što ona dobro može da kapacitira buduće novinare kako se vodi debata u studiju kada imate više kandidata i kad treba da se borite argumentima i argumentacijom, a ne da se borite, kako ga kažem, glasnoćom, vikom. I to sigurno nije reč na reč. Znači, iako su dobro svi koji su učestvovali u tom i debatama, tim ja sam ih vrlo pratila, zato što me debata kao forma televizijskog, kako da kažem, angažmana jako zanima. Vrlo jasna pravila i voditelj je zaista bio vrlo jasan kada je tražio da se ta pravila poštuju. Međutim, učesnici? Ne. Učesnici kažu dobro, ali ja hoću, i onda ona nešto pokazuje, neke fotografije. Sada on kaže, pa ne možete, pokazujete te fotografije, dogovorili smo da nema nikakve fotografije. Dobro, dobro, ali ja hoću da pokažem. Dakle, mi nemamo kulturu debatovanja. I, kako da kažem, pa sad postoje nekakva dva, znate, puta. Jedan put je da vi insistirate na toj kulturi debatovanja, pa organizujete stalno debate i da ljudi kroz praksu to nauče. A drugo je da kažete, ako nećete da poštujete pravila debatovanja, nema emisija o debatovanju. Jer ja mislim da
Auditorijum ništa tim emisijama nije dobio. Zaista, to je protraćeno vreme, iako su se svi trudili. Neki od učesnika tih debata kažu da je to jedino vreme koje su mogli da koriste. I ja pretpostavljam onda da su se vodili time da je možda bolje iskoristiti 2 minuta nego ispoštovati formu. Međutim, zaista, što se tiče onoga što smo mogli da vidimo kao gledalci, to nije bio format debate. Nije bio uopšte format debate, nije bio javni dijalog, nije bilo volje da se saslušaju ljudi, da možda napravite ovaj, ono, kako da kažem, ovaj, unakrsno ispitivanje ili da, ali u dobrom maniru, znači da prosto da se otvori nekakva rasprava o važnim pitanjima koja mi danas živimo, bukvalno to. Šta mi danas živimo i ovaj, kako ćemo živeti sutra. Je li tako? To, na kraju krajeva, to je suština cele kampanje. Meni je, ja se sećam, još 96. su prve debate uvedene. Pokušali su mediji da različite formate tih debata naprave. Bilo je onih jedno tematskih debata, znate, kad predstavnici različitih lista i partija govore o jednoj temi, spoljna politika ili ekonomija. Da. Bilo je debata o kojima su svi govorili o svemu. Bilo je debata u kojima su, sad se pokušavalo da se ipak uzmu 2 ili 3 ključna pitanja o kojima će se raspravljati i tako da. Nijedna nije uspela. Bilo je debata u kojima je bilo 4 osobe, 6, 8, 10, 15, čak 1 puta, sećam se. Ali problem je u tome što nikada debate kod nas nisu uspele. Ja prosto ne mogu da verujem. Jedino što mi pada na pamet... Možda i mentalitetski, možda. Pa i da, južnjaci vole da govore svi u isto vreme. Evo i vi, ja govorim u isto vreme. Mislim da bi možda trebalo praviti generalne probe. Evo da probamo i sa gledalcima. Večeras govorimo o izveštavanju medija tokom predizborne kampanje. Moja gošća je profesorka novinarstva u penziji, predsjednica upravnog odbora Novosadske novinarske škole, Dubravka Valić-Nedeljković je sa mnom. Ukoliko imate neka pitanja, komentare ili nešto što ste primetili tokom predizborne kampanje u medijima, a voljeli biste da naglasite i možda iznesite svoj stav o tome, pozovite nas. Broj telefona vidite u donjem uglu ekrana 021-522-733. Linije su otvorene za vaše pozive i mislim da telefoni već zvone. Prvi gledalac je na liniji. Dobroveče. Da li se čujemo? Izvolite, u programu ste. Dobroveče. Dobroveče i vama. Prisutna u studiju i hteo bih malo da debatujem. Prvo što bih hteo da kažem, kad gledam televiziju u Vojvodine, imam osjećaj da živim negde u inostranstvu. Kad gledam Gojgićku da diskutuje, onda znam na koju stranu navija. A ja sam očekivao za vreme ove predizborne kampanje da će neko snimiti film industrijske severne i južne industrijske zone, naše institute u Korovu, pa da narod odluči da li će glasati za one koji su onda bili ili za neke nove. Doviđenje i hvala. Hvala vama na uključenju. Linije su i dalje otvorene za vaše pozive. Evo, ovo je bio komentar gledalca. Hoćete li se nadovezati ili... Ja mislim da je gledalac potpuno u pravu. Njegove očekivanja nisu ispunjena u ovoj predizbornoj kampanji. Ja bih još, ako mi dozvolite, pomakla se malo na nove medije. Naravno, ja bih i voleo da komentarišemo. Na nove digitalne medije. Ovo je prva kampanja u kojem to plaćeno političko oglašavanje, to je taj TV spot predizborni. To je vrlo kreativno, moram vam reći, da su praviti politički predizborni spot uopšte nije jednostavno i zahteva čitav tim kreativni koji to radi i tako dalje. I bilo je mnogo dobrih u ovoj... U ovoj kampanji je bilo odličnih spotova, ali samo online. Dakle, ovo je prva kampanja u kojoj se bukvalno na ovih 10 prstiju može izabrati koliko puta su emitovani spotovi na svim televizijama ukupno u Srbiji, što znači da su liste
prvo nisu imale dovoljno sredstava, naravno, jer su imale tu ogromnu kampanju po zemlji i nisu htjele da se troše na spotove. Naravno, najveći broj spotova je imala ponovo Srpska napredna stranka. Čitala sam juče izveštaj Transparency Srbija, Transparentno Srbije, od 2015. do 2020. znači nisu uključili ovu 22. Da. Srpska napredna stranka je potrošila 2,7 milijardi dinara na predizbornu kampanju, a 22 stranke ukupno u tom istim petogodišnjem periodu su potrošile sve zajedno 2 milijarde. Ovdje ću vas na moment prekinuti, nastavit ćemo kasnije da govorimo o značaju i opasnostima koje dolaze od strane novih medija, uključit ćemo gledalca koji nas čeka na liniji. Dobro večer, izvolite, ovo je Otvoreni ekran. Izvolite, u programu ste. Dobro večer. Dobro večer i vama, poštovanje. Dobro večer. Odakle nas zovete i šta želite da komentarišete večeras? Htio bih da pozdravim vašu gošću i da kažem da sve ste rekla da je u pravu. I što se tiče reči na reč, i što se tiče svega i predizborne kampanje, da je 100% u pravu. Samo si mi htjela da kažem da je ove izbore Vučić kupio. Jer gledajući omladinu koja je glasala sad za njega, kad im pitate ko je da glasate kad je glasao Vučića. Ako ne dobije na izborima, neće dobiti po 100 evra. Druga stvar, gdje god je išao, kod nas kada je bio u Šapcu, 50 autobusa je došao sa strane da ga prati, znači, dolazak njegov, koliko košta nas, tih 50 autobusa i 50 ljudi koji su dovezli, i goriva, i koliko nas košta društva, ne možemo da dobijemo gorivo po sniženoj cijeni da bi obradili zemlju, a može da koristi 50 autobusa da bi došli na promociju Aleksandra Vučića. Ne samo kod nas u Šapcu, nego kada je bio u Beogradu, onda bi Šapca krenuo 5 autobusa. Razumeli smo. Znači, šta je? Kažemo da je država u krizi što se tiče goriva, što se tiče đubriva, seljaku, a za njega, za njegovu promociju ima para za... Hvala što ste se uključili, morat ću vas prekinuti. Ostavit ćemo vreme i za druge gledalce koji žele da se uključe večeras. Pitanja koje je gledalac koji se javio postavio, odgovore na ta pitanja trebalo bi da je dobio putem medija, odnosno da je informisan. Da, mediji jako, kako da kažem, šturo izveštavaju, jer vi znate da svi učesnici u izborima na kraju, kad se svedu svi računi, moraju da pokažu kako su finansirani, kako su trošili taj novac i tako dalje. Taj zakon je umeđu vremenu malo i promenjen, tako da je to povoljnije za one koji su u vlasti nego, naravno, za one koji su u opoziciji. Ali ta ogroma, jedan stari, dobar državnik svetski je jednom prilikom rekao nema politike bez novaca. Dakle, nema partije bez novaca. I to je tačno. Dakle, vi tačno vidite koliko novca je uloženo u neku kampanju i kakav je rezultat. Oni koji su imali definitivno najmanje sredstava, ti su ostali ispod crte. I kad vidite to koji je ogroman novac vladajuća stranka uložila u svoje kampanje od 2005, mislim, to je javni podatak, nije to ništa sporno, to je prema njihovim izveštajima, mislim, do danas vi vidite da je to jedan ogroman novac i da je ta sve prisutnost u stvari koštala, kao što je vaš gledalac rekao, je li tako? Ove godine se u ovom izbornom ciklusu, ja inače se bavim, jedna od mojih užih istraživačkih oblasti je politički TV spot. Znači, ovoga puta SNS je odlučio vrlo mudro da napravi spot kampanju od takozvanih spotova koje su u stvari male ljudske priče. Dakle, to nisu dokumentarni spotovi kao što recimo pravi SPS,
koji su u stvari najjeftiniji, jel, uzmeš sa nekog skupa kratke inserte i upakuješ je u spot i to je to. Oni su napravili prosto produkcione spotove koji su tačno odgovarali na pitanja, odnosno na rečenice koje su se vrtele u javnosti pro i kontra vladajuće partije. Mislim da ćemo realizovati i poslednje uključenje večeras, da je neko na liniji. Dobro večer, da li se čujemo? Imamo li gledalca? Dobro večer. Dobro večer, izvolite. Dobro večer. Prvi put se javljam u vašoj emisiji i htjela bih da kažem ovako. Zašto napadamo jedno drugome? Zašto napadamo toliko Vučića? Ja nisam ni za jednu stranku. Ali da li ne vidimo mi očima? I svega da ne vidimo očima. Toliko postigo. Vidimo dela. Znači, vidimo. Vidimo. I ne možemo samo sa rečima. Ovi koji hoće tu da dođu i neka dođe. Ali neće da radu kao što radi on. Treba da suste ujutro. Treba da se radi. Radi. A on ne radi. On radi noću, danju. On je aktivan. On dao sebe. Zašto ga napadate? Zašto? Šta je čovjek uradio za 10 godina i šta su neko za 50 nije? Molim vas, ne branim ga, ali tako je, činjenica je takva. Nemojte više, ostavite čoveka malo. Hvala vama što ste se uključili. Večeras nismo nikoga napadali, to je definitivno. Ja sam upravo htjela ovo da prokomentarišem. Mislim da smo mi govorili, ja barem, kako kao medijska stručnjakinja, šta je bilo, kako da kažem, ispred auditorijuma televizijskog. Možda se odnosilo na nekog od gledalaca, međutim, mi smo se držali teme večeras. Da, mi smo se teme držali. Ja verujem da vaša gledateljka koja se javila jeste u pravu, bilo je puno napada, ali to je bilo u kampanji. Na televiziji tih napada, barem u centralnim informativnim emisijama, nije bilo. Ja ću se vratiti na spot kampanju, koja je bila jako mudro napravljena. Znači, ta, kako da kažem, rečenica samo što ne iskače iz frižidera je bila u jednom spotu realizovana. Koja je privukao mnogo pažnje i imao puno pregleda i tako dalje. Vrlo mudro. Drugo je bila, vrlo često je opozicija spočitavala predsjedniku da se u sve meša, pa ste onda kao odgovor imali onaj spot sa autobusom, ostavite majstora, neka popravlja, nećemo se mi mešati u to. Neka svako radi svoj posao. Tako je. I tako dalje, i tako dalje. Hoću da kažem da je kreativni tim liste Aleksandra Vučića vrlo mudro napravio spot kampanju o kojoj se puno pisalo. Prvi put u medijima ove godine su se, kako da kažem, sa stručnih pozicija razmatrala spot kampanja. Ipak moram primetiti da smo na terenu, kada smo razgovarali tokom samog trajanja izbornog dana sa ljudima, građanima, novosađanima, o tome šta očekuju posle izbora, da je najčešći odgovor bio očekujemo mir i stabilnost. I da li je zapravo poruka koja je poslata sa bilborda bila jedna od ključnih marketinških u odnosu na sve ove dobro urađene reklamne spotove? Jeste, jeste. Slogani inače Srpske napredne stranke u svim predizbornim kampanjama su odlični, vrlo pamtljivi. To vam je na onom nivou, sećate se još kad ste bili mali, one reklame 1. maja Pirota, kako mama kaže. To je ušlo u narod i počelo, kako da kažem, da živi i van propagandnog spota. Tako da mislim, mir i stabilnost je takođe ušlo kao nešto što na kraju krajeva kada sve raščistite, stvarno vam to najviše treba, da budete u miru i da budete stabilni. Tako da, slogani su jako važni, znate, i odabir slogana. I kao što mislim da je ova nova snaga politička koja se pojavila i sa vrlo kratkim imenom Moramo, da je odlično ime odabrala. Da je odlično ime odabrala, zato što je vrlo pamtljivo. To je reč koju vi koristite milion puta u toku dana. Korišćeno je i u Hrvatskoj, u Zagrebu, Možemo.
Da, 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 isto. I, da, jeste. I posjeća i vizualno. Pričali smo i o tome, zapravo gledaoci su imali priliku i da čuju od kreatora kako je sve to nastalo. Kraj emisije bih ostavio zaista za još malo priče o novim medijima i možda o toj medijskoj pismenosti da razaznamo šta su informacije koje su tačne i one koje su možda netačne. Medijska pismenost je danas, kako da kažem, vrlo jedna moderna fraza. Međutim, iza te fraze stoji jedna vrlo ozbiljna stvar, a to je da široki auditorijum, dakle svih uzrasta, pola, obrazovanja, položaja u društvu, ume da poruku koja im se šalje putem medija pre svega percepira, zatim da je shvati i da može da je, ono što mi kažemo, dekonstruiše šta je od toga istina, šta je poluistina, šta je netačno, šta je ono što je danas isto moderno spin, odnosno što se šalje kao neki probni balon, jeli, da se vidi kako će reagovati u određenom društveno-političkom kontekstu auditorijum. Znači, da umemo da shvatimo suštinu poruke. I pandemija je uticala isto jest. Na... Ono što bi se narodski reklo da čitamo između redova. Da. E, to je medijska pismenost. Mislim da mi imamo sada već dobru naviku kao medijski auditorijum. Dakle, uzrasli smo uz televiziju, vaša generacija radio, moja generacija i tako dalje, ove nove generacije uz računare i digitalne medije. I, kako kažem, tehničko-tehnološki razumemo. Ali gotovo da sam ubeđena, kada vi sve to dobro razmotrite, vidite da smo mi jedna medijski vrlo nepismena nacija. Znači, verujemo u sve ono što nam se kaže. Da li je sistemsko opismenjavanje možda rešenje, još tokom školovanja dece? Jeste. Mi imamo u Srbiji su dobre iskustva sa prvim, drugim razredom gimnazije, sa tim novim predmetom što je uveden kao, meni se sviđa što se to zove program, a ne predmet, i to je zaista suštinska razlika, i to je takozvana projektna nastava u kojoj su đaci vrlo uključeni u realizaciju svakog časa. I tu je to jezik, medija, kultura. Od iduće godine kao izborni program se uvodi u osnovne škole i čak postoje neki eksperimenti i sa zabavištima. I ja mislim da je to jako važno, ali još mi je značajnije. Dakle, deca će proći kroz to. Znači, kroz sistemsko obrazovanje će proći i mi ćemo vrlo brzo imati prve rezultate. Ali ono što ostaje jedan potpuno nepokriven segment, to su građani i građanke. I to oni od, recimo, 30 godina pa na gore. Da. I mi tu imamo ozbiljnih problema. Na sajtu Novosadske novinarske škole Fake News Tragač, svi oni koji su digitalni, mogu vrlo lako na dnevnom nivou da se informišu, da pogledaju u stvari šta je tragač objavio, koje vesti i šta je u stvari istina u tim vestima, šta je laž i koliko toga na dnevnoj bazi, a da ne kažem ta velika istraživanja koja se objavljuju, iz različitih sfera, recimo, dozvolite mi samo sekund da kažem, jedno veliko istraživanje smo lane radili o onoj omiljenoj dečjoj enciklopediji, koju valjda svaka porodica ima, koliko, i to je, kako da kažem, kapitalno delo u Srbiji, koje još uvek izlazi, koliko ima zastarelih informacija, netačnih informacija, čak i iz prirodnih nauka. Prosto neverovatno, razumete? A da ne kažemo o društvenim naukama. Znači, elementarna nepismenost, da uhvatimo to što je laž, da vam zazvoni nešto u glavi kad nešto pročitate, pa kažete, pa nemoguće, ovdje ima jedna nula više. Mislim, da otprilike imate orijentaciju, čak ne na tom nivou, ili kad pogledate neku fotografiju pa kažete,
Ma ovo je, mislim, montaža. Scissor work, što bi rekli, jeli, ma kazanje, to je neko nešto poradio na tome. E, to vas uči na najbanalnijem nivou medijska pismenost. I mislim, kad svi prođemo kroz taj program, da će onda i mediji biti odgovorniji. Kratko, idemo li dobrim putem, a sporo ili šta mislite? Ja nisam baš sigurna. Jako nisam sigurna. Ja mislim da sa univerziteta u Srbiji, sa univerziteta na celom Balkanu, izlaze zaista dobro obučeni profesionalni mladi ljudi za rad u novinarstvu. Ponekad se pitam, neki od njih naprave sjajne karijere i opravdaju prosto ocene koje su dobili na fakultetu i našu veru u njih kao njihove edukatore. Ali za neke se pitam šta se sa tim mladim ljudima desilo. A s nekim novinarima definitivno sam sigurna, i novinarkama, posebno nekim voditeljima i voditeljkama koji su danas vrlo popularni, se zaista pitam da li je moguće da te osobe jednu časnu profesiju dovode u tako strašan položaj. I onda mi je jasno kada mnoge osobe koje ja znam i čujem, kažu, ma ne mogu ništa ni da gledam, ni da slušam, to je prosto strašno. Mislim, ja se slažem sa profesorom Čedom Čupićem, koji vrlo često govori o tome da postoji nekoliko časnih profesija, a to su sudstvo, zdravstvo i mediji, i da su to kapitalne profesije u jednom društvu. Mislim, ni jedne druge profesije ni podaštavam, ali ove profesije o javnom interesu, razumete, svakog građanina i građanke. I smatram da naša profesija u današnjem društveno-političkom kontekstu ima jedan loš predznak. Ima jedan loš predznak i mislim da su mnogi koji su u profesiji, ne kažem da su profesionalci, već samo da su u profesiji, dobijaju platu kao novinari, ajde to da kažem, i novinarke, ne vode računa o rečima koje izgovaraju. I možda bih završila samo sa jednim velikim naučnikom koji se preziva Šeglov, koji je rekao, otprilike parafraziram, sve naše nedaće se dešavaju zbog toga što smo neodgovorni prema rečima koje izgovaramo. A setite se da je i Andrić jedan puta napisao, nisam se pokajao samo za ono što nisam izgovorio. Hvala vam na analizama i što ste bili moje gošće večeras. Vidjet ćemo se u otvorenom ekranu i drugi put. Meni je jako drago kada gostujem kod mojih bivših studenata, jer tada vidim da je taj odsek za medijske studije, pa i Novosadska novinarska škola sa svojim različitim treninzima, doprinela da naša medijska scena bude uljudnija. Hvala vam. Poštovani gledalci, vama zahvaljujem za pažnju. Pratili ste još jedan Otvoreni ekran na kanalu 9. Vidimo se u četvrtak o 20 sati i 15 minuta. Ostanite uz naš program.